Ući ćemo sa 100% snage da opravdamo to što smo sad siguran superligaš. Ekipa Kraljeva je jedna solidna ekipa, ali ja mislim da ćemo bez nekih većih problema ostvariti pobedu. Ja sam jako srećna i ponosna i ovim putem želim da čestitam svoj ekipi na ostvarenom plasmanu u Superligi i da se zahvalim publici koja nas je bodrila sve ovo vreme.